Vila Vidaković na Vrnjačkom crkvenom brdu izgrađena je daleke 1928. da bi par decenija kasnije brojnim rekonstrukcijama bila prilagođena za uslove smeštaja, života i rada učenika ugostiteljsko-turističke škole. Zgrada je danas pod zaštitom države, pa je rukovodstvo škole trebalo mnogo truda i napora da uz saglasnost nadležnog ministarstva i pomoć lokalne samouprave poslednjih godina poradi na poboljšanju kvaliteta smeštaja, života i rada učenika u domu. A za samo 4 godine urađeno je mnogo. Izvršena je rekonstrukcija krova i fasade kao i mokrih čvorova, zamena stolarije i podova. 2013. dograđena je trapezarija, izmeštena i opremljena kuhinja, a oktobra 2015. dovršen i ogroman posao adaptacije i prenamene tavanskog prostora u kome se sada nalazi medijateka, odnosno nedostajući prostor za učenje, ali i 3 sobe odrađene po najvišim standardima, u kojoj je smešteno 5 dečaka i 3 devojčice najboljih učenika. Jedna od njih je Kruševljanka Viktorija Vasiljković, učenica 4. godine ugostiteljsko-turističke škole i već 4 godine stanarka doma. Ja sam turistički tehničar, 4. sam godina. Prošle godine sam učestvovala na međunarodnom takmičenju u Sarajevu. Ove godine se spremamo za takmičenje u Sloveniji koje će se održati 27. marta u Ljubljani. Nadamo se nekom dobrom rezultatu i moji dalji planovi su da upišem visoku turističku školu i nadam se da ću upisati i upasti na budžet. Svaka tebi čast. Kolika je i kakva uloga doma u celoj toj priči? Deca danas kada se odlučuju za dom ili ne, kažu tamo je konstantan nadzor nastavnika, smetaće mi, ne mogu da imam neki svoj ritam, nametaće svoja pravila, nadzor, od koliko do koliko je moguće izaći iz doma. Jesu li to dobre ili loše strane? Kako je ovde bila ishrana, kakva saradnja s nastavnicima? Napravi neki kratak rezime ove 4 godine. Pa znate kako, ja kad sam došla prvi put u ovaj dom, mislila sam kao i svako dete od 15 godina, šta su oni da mi nameću njihova pravila i svašta nešto, ali kako su godine prolazile i kako svi mi sazrevamo, shvatamo koliko je to dobro i koliko je dobro da ti pored nekog imaš, da ti pored sebe imaš nekog ko će da ipak da te usmeri na neki pravi put, ko će uvek biti tu da brine za tebe, koji će bukvalno biti tu da ti zameni, da kažem, roditelje, i koji će brinuti o tebi, o tvom zdravlju, o svemu, što je jako dobra stvar i što svi posle shvate kad izađu iz ovog doma koliko je sve to bilo bitno. Što se tiče ishrane, ishrana je dobra, prilagođena je nama, našim potrebama, jer svaki put kada nečim nismo zadovoljni, sve to iznesemo preko domske zajednice i sve se to shodno uslovima promeni. Što da nam kažeš neki najlepši moment ovde u domu? Pa najlepši moment u ovom domu za mene je odlazak na domijadu u mojoj prvoj godini iz odbojke, kada nismo stvarali neki zavidan rezultat, ali s obzirom na to koliko smo trenirali, koliko smo bile, da kažemo, igrane za to kratko vreme, igrali smo protiv jako dobre ekipe, ali sa jako tesnim rezultatom. Ti si, da ti kažem, sjajan primjerak iz ovog doma, neka poruka za druge vršnjake, odnosno one koji tek dolaze, koji će se upisivati i birati dom ili ne? Pa moja poruka je da veruju u sebe, da uče i da rade na sebi i da pokušaju da se istaknu u ovoj školi, jer samo tako mogu pokazati neke svoje kvalitete i neka svoja znanja da prošire i slično. Interesovanje za dom koji podrazumeva kvalitetan smeštaj i ishranu, ali i stalni pedagoški nadzor je ogromno i uveliko premašuje kapacitet od 85 učenika, ali će i ono tek rasti, pokazuju sve realne procene, jer rapidno raste i kvalitet smeštaja u domu, u kome su samo leta 2015. realizovana čak 3 krupna projekta. Pomenuti završetak adaptacije tavanskog prostora u koji je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Grupa za učenički i studentski standard uložila 7 miliona dinara od leta 2014. Opremanje doma nameštajem i opremanje kuhinje, nabavka aspiratora i konvekcijske peći, odnosno kotlova za grejanje. Smo maksimalno popunjeni, s tim da je zainteresovano za dom dosta prevazilazi naše smeštajne kapacitete. Otprilike svake godine konkuriše oko 120-150 učenika za smeštaj u studentskom domu, odnosno u učeničkom domu.
Smemo sada izvanično da kažemo zašto je dom tako tražen. Razgovarali smo što pred kamerama, što nezvanično sa učenicima. Oni kažu da pored toga što je smeštaj sjajan, dobra hrana, da o njima brinu nastavnici, vaspitači, da su zbrinuti i da roditelji nemaju razloga za brigu. Šta vi kažete? Tako je, u domu su vaspitači dežurni 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji, tako da uvijek ima o njima neko da brine, da se stara, da vodi računa. Dom je pretrpao brojne promene prošle godine, odrađena je adaptacija tavanskog prostora, druga faza, odrađeni su elektroradovi, vodovod, kanalizacija, grejanje, podovi, zamenjen je kompletan nameštaj u celom domu, zamenjeni su stari metalni kreveti novim drvenim krevetima, dobili smo nove ormane, dobili smo nove stolove, stolice, kompletno smo opremili medijateku, odnosno biblioteku, koju učenici do sada nisu imali i sada mogu da koriste taj prostor za učenje, tako da je dosta toga urađeno u prošloj godini. Taj prostor u potkrovlju je posebno interesantan. Gore je sada smeštena medijateka i par soba za one najbolje učenike, odnosno za učenike sa vrha liste. Prostor je odrađen iz dve faze. Pretprošle godine urađena je prva faza, takozvani sivi radovi. Prošle godine su urađeni završni radovi. Dom je kompletno, odnosno taj tavanski prostor je kompletno opremljen za život učenika. Najbolji učenici sa liste, odnosno prvih 8, 5 dečaka i 3 devojčice su, ajde da kažem, nagrađeni i dobili su sobe sa kupatilom, što nije slučaj na ostalim spratovima gde su toaleti zajednički za cijeli spratove. Tako da su sada uslovi u domu dosta i lepši i bolji. Malo smo i rasteretili sobe na prvom i drugom spratu. Nema više šestokrevetnih soba, sada su sobe četvorokrevetne i trokrevetne i malo se lakše diše. Ono što je u dugoročnim planovima uprave škole jeste rehabilitacija soba, odnosno izgradnja kupatila u svakoj sobi, ali bi ovo smanjilo kapacitet doma za koji već vlada ogromno interesovanje, odnosno koji je maksimalno popunjen i gde se uvek traži krevet više, pa je veća želja za dogradnjom ovog prostora. I deca i nastavnici slažu se u jednom, da su prijateljstva koja se ovde sklope za ceo život i da su druženja najlepša, a pitali smo i za poteškoće. Sada kao upravnik doma, šta kažete, šta je najteže u radu sa decom koja su vam poverena na 24-časovnu brigu? Pa znate kako, tu je 85 učenika, 85 različitih karaktera. Najteže je malo možda sa prvom godinom kada dođu, dok se oni sami prilagode uslovima, znate, tu ograničeno je vreme za izlazak, zna se kada se spava, kada je vreme za učenje, eto malo dok se oni priviknu na takav život, na takav način, a i mi malo na njih, to je možda malo u početku malo teže, ali posle to ide sve svojim tokom. To su sve dobri učenici i dobra deca. 85 učenika, koliko nastavnika brine o njima? Imamo 4 pune norme vaspitača, odnosno 6 vaspitača je trenutno tu. Oni su tu 24 časa, znači uvek imate nekog u domu, subotom, nedeljom, praznicima, svakog dana, u svako doba dana i svako doba noći. Što mnogo znači roditeljima, jer znaju da uvek tu neko o učenicima brine i znaju da su na sigurno.